Pozdrav svima, u ovom videu rešavamo jednačine sa apsolutnom vrednošću. Dakle, imamo apsolutno x je jednako 2x minus 4. Ovo apsolutno x znači da može da bude pozitivno, dakle može da bude x ukoliko je x veći ili jednako nuli i može da bude minus x, odnosno negativno, kada je x manje od nule. Dakle, ovo su dva uslova za, dakle, ovo apsolutno od x. Pa, rešit ćemo dve načine. Prvo kao, dakle, može da bude pozitivno, pa imamo x je jednako 2x minus 4 i imamo drugu načinu gde može da bude minus x je jednako 2x minus 4. I sad rešavamo prvu, prebacimo 2x na drugu stranu, pa imamo da je x jednako, odnosno kad prebacimo bit će x minus 2x je jednako minus 4, x minus 2x je minus x je jednako minus 4, pomnožimo sve sa minus 1, što znači da ćemo imati x je jednako 4. S obzirom da je ovo pozitivno rešenje i uslov nam je da je x veći ili jednako nuli, dakle ovo rešenje prihvatamo kao rešenje ove jednačine. Kod drugog, dakle ovde minus x prepisujem, 2x kad prebacim bit će minus 2x, da je jednako minus 4. Minus x minus 2x je minus 3x, da je jednako minus 4, što znači da je x jednako minus 4 kroz minus 3, odnosno x će biti 4 trećine, što je jednako 1 celo i 1 trećina. S obzirom da uslov je da x mora da bude manje od nule, a mi smo dobili pozitivno rešenje, dakle ovo nije rešenje. Dakle, prihvatamo samo rešenje x je jednako 4. Idemo na još jedan primer. Ovdje imamo apsolutno x plus 2 jednako 2x plus 4. Dakle, rekli smo da može da bude pozitivno i u tom slučaju, dakle, x plus 2 bi ovako izgledalo. Dakle, ovdje ćemo staviti ovako. Ako je, dakle, x plus 2, odnosno koliko je pozitivno, onda je ovo u stvari veće ili jednako nuli. I ovo kad rešimo, x mora da bude veće ili jednako od minus 2. Ukoliko je negativno, bit će minus ispred x plus 2 u zagradi i u tom slučaju je x plus 2 manje od nule, dakle negativno je. Što znači da će x biti manje od minus 2. I to su dva uslova za ovu jednačinu. Dakle, prvo uzimamo pozitivno rešenje, a to je x plus 2 je jednako 2x plus 4. Imaću da je x minus 2x jednako 4 minus 2. X minus 2x je minus x, da je jednako 4 minus 2 je 2. Pomnožimo sve sa minus 1, pa ćemo imati da je x jednako minus 2. S obzirom da je nama ovde u rešenju x treba da bude veći ili jednako minus 2, dakle ja ovo rešenje mogu da prihvatim. I imamo, dakle, drugu mogućnost da je ovo ovako negativno i u tom slučaju ćemo dobiti rešenje, dakle, minus x minus 2 kad se oslobodimo zagrade je jednako 2x plus 4, odnosno minus x minus 2x će biti jednako 4 plus 2, minus x minus 2x je minus 3x, da je jednako 4 plus 2 je 6. I ovdje ćemo dobiti da je x jednako 6 kroz minus 3, što znači da je x jednako minus 2. Dakle, u ovom slučaju x treba da bude manje od minus 2, ali s obzirom da smo već prihvatili, dakle, ovo pozitivno rešenje, x će biti minus 2. To je sve za ovaj video. Pozdrav!